Hvala ti. Ako potegnem, mislim da ću sve steći. Ne treba mi više od 3 sata do Zagreba. Šta ti je, gužve? Nisu gužve, provjerio sam. Dobro, možda i stigneš. A zašto jednostavno Luci nisi reka za posao? Zato što nije još sigurno da ću dobiti. Ne želim da se razočara. Već je kad bude gotovo. Da, nemoj me tako gledat, ono... Sve okej, okay. Ja to malo odgađam radi romantike. Radi romantike? Lažeš li radi romantike i to će njoj bi baš romantično. A ne, čuj, ovo je veliki korak za mene, a ona nije sebična ženska, razumit će. I onda se nadam da će malo razmislit o preseljenju u Zagreb, bar na neko vrijeme. Janko. Šta, pa nije da idem u Zagreb zbog provoda, ono, idem poslovno, šta sad? Dobro, ajde, evo, reći ću joj večeras na Klisu, ako sve bude okej, okay, reći ću joj večeras. Sad okej. Okay. Ništa, ništa, evo. Sretno ti rođen. Hvala. Stari, jel mi može neko posuditi auto? Koji auto? Pa Vinko me vozi do posla danas. Okej, okay, pitat ću njega. Pa čekaj, jesam ti sad upravo rekao da treba nama. Pa dobro, možete vi Jadrankinim autom, recimo, ja idem u Zagreb na razgovor za posao, pa... Čekaj, a kak sad to? Pa jučer si dobio otkaz, sad valjda već neki novi posao, kaj? Taj Oliver iz Zagreba mi je već dao ponudu, tako da računam da je to to. Ma ja ti čestitam, nemoj, nisam ni sumnjala u tebe. Nemoj da ne urekneš, molim te. Dobro. Čekaj, Janko, a što Luce na to kaže? Nisam još rekao, to je iznenađenje. Pa je. Sigurno će se iznenaditi kad joj to tako serviraš. Šta je stari, u čemu je problem? U čemu je? Pa ne možeš to tajiti ženi i to predvjenčanje. E, okej. I ti ja znamo kakva ovo prilika, zna i ona, to je sve okej, okay, ne brini. Čekaj, jesi ti promisli uopće kako će to izgledat? Šta ćete imat, vikend brak? Dobro, ajde, pa dobro, pa može ona otići u Zagreb za njim kad on već tam ima ponudu, jel tak? Ili, evo, malo te veze na daljinu, pa nije to sad neki problem, jel tak? Voli se srcem, ne, a s punim džepom se ljubav samo može nahraniti, jel tak, sine? Desno. Pa... Mislim, nisam mislila ništa loše, ne? Ako si mogu priuštiti bolji život, putovanje i to, brak im neće biti monoton. Dobro, ej. Idem ja da ne zakasnim. Čekaj, Stipan mora na kontrolu u Zagreb danas. E, da. Stari, to je sjajno. Ja ću ga odvesti. Reći ću Luci da vozim Stipana i to je to, super. Stari, ovo se zove krizni menadžment. Hvala ti. Ljubite, majko. Bak. Si ljut na čaču, Jaljošu, pa nis na mene, jel tako? Niš. Ajde, molim te, odi na taj pregled. Znaš da svi hoćemo da si šta duže tu s nama. A ti misliš da će did, ako ne ode na ti pregled sutra, izvrnite. Stipane, dragi, pa niko to ne misli. Ali taj pregled je valjda tu s nekim razlogom. A Bože moj, kako ste složeni. Kad vida treba strpati u bolnicu. E, jesmo. Sad samo odaberi koga hoćeš da te vozi. E, ja sam lipo rekao. Ako ću ići, onda ću moći sam sebi. A šta ako te srce uvati na pol puta? Ako uvati, pa uvati. Dobro jutro svima. E. Dida, treba sam te. Od Igori. Pa, mogao bi si tako reći, ali ti mi možeš pomoći. Jel? Onda iđem u brlog. Ovdje samo kokodaču. Janko. Aj, molim te, recimo da mora ići na oti pregled u Zagreb. E, pa zato sam i došao. A šta, one su te zvale, jel? Ne, Oliver me ponudio me onaj posao, sjećaš se. Je. Pa bi trebao do Zagreba, a stari mi je rekao da ti ideš na pregled, pa sam pomislio, možemo skupa. A ću odmah večeras vratiti. Odmah. Dobro, jer samo ja papire sredi za to građe glika. Janko, a što ti ideš gori? Ma, nešto u vezi s poslom, ali ne smijem još nikome ništa pričati, a i to je iznenađenje za Lucu. Bok. Bom. Hvala Bogu da se Janko pojavio. Ma, i taj Janko je malo manj. On se uskoro treba ženta vidi. Sad je naša traži posao u Zagrebu. Pa, bolj. Dobro voziš, dobro. Malo jesi brz, ali sve pratiš. To mi je valjda na didu. A na koga će bi drugoga, Boga? Ajde. E, ljubavi, taman sam te htio nazvat, koja telepatija. Jeli?
Ja se predvidi, a možda da nećemo večeras u razgledavanju. Nećemo? Nećemo, nema šta se da stignem. Puno mi čeka ona pacijenata. Još se Stana najavila, morat ću je pratiti tu sin radi ovog testiranja na alergije. Dobro, ljubavi, nema veze, ići ćemo sutra. Gdje si ti? Ja. Ja sam, evo baš sam odvezao Stipana do Zagreba na pregled. Pa kako si ti onda mislija stići do sale? Rekla si predvečer, ono, vratit ćemo se do tada, idemo samo na pregled, odmah natrag, nećemo se zadržavati, pa ne bi Stipan bio u Zagrebu, kamo li prespavao, prije bi umro. Dobro, je, dobro. Aj, pazi kako voziš, jes me čuje? Hoću, ne brini. Volim te. Ajde. Ja moram ići na taj intervju da ne zakasnim. Ti možeš sam? O. Okej. Okay. Čekaj sam. Reci. Ja sam te nešto pitan. Hajde. Jel ti misliš da je to u redu? Hoćeš da ja idem s tobom? Ma, ne govori, no pregled, Bog. Nek ta tvoja ideja posla. Ženiš se uskoro. Žena ti doli ima stalni posao. Cijela familija živi dole u mjestu. Jasno je meni to, Dida. Bojim se da nije. Je, vjerujem. Kad se ljudi vole, onda se lako mogu dogovoriti. Bićete sve okej. Okay. Idem ja sad, javi kad smo otim. Može? Da, molim. E, moj sinko, ne iđe tu u životu nikako. Možeš ti sve isplanirati, ono krene u krivo. Sad ne treba ni ići na pregled, kad tebe vidim. Jevi, jevi. Deci, deci. E, Boga mi izgledaš kavio. A da. Je.